Pozdrav tuberi, dobrodošli na ovaj video, samo Vuk, vi ste na Vicošte kanalu. U današnjem videu sam tu sa Vukom i pričamo na temu šta je bolje, YouTube ili TikTok. Ostanite do kraja videa da bi saznali pravu istinu šta je bolje, a šta nije. Samo pre svega da kažem da nas zapratite na Instagramu, uskoro ide jako dobar giveaway gde možete dobiti dosta dobre nagrade, svi vi što gledate ovaj video, tako da zapratite mene obavezno. Hvala editore. Hvala. Ajde Vuče, ti meni sad reci šta je po tebi bolje i zašto. Ajde, prvo ćemo pričati o manama u YouTube-u. Prva mana YouTube-a je to što se jako teško probijaš na scenu, to je jedna velika mana i mnogo se teško promovišeš na YouTube-u i mnogo je teško ući recommended i mnogo je teško pošte podići preglede i mnogo je teško praviti thumbnailove i editovati klipove i to je jedna velika platforma i tu ima mnogo cimanja i svega toga. Što se tiče TikToka, on je mnogo lakši što se tiče svih ovih stavki koje sam naveo za YouTube. Izbaciš klip za 15 sekundi, nemaš nekog edita, osim ako nećeš nešto spektakularno da praviš, nije ni bitno. I to je nekad nula pregleda. I algoritam TikToka ti jednostavno ako izbaciš dobar klip, gurat će ga na For You page da će vidjeti mnogo ljudi, dobit ćeš mnogo lajkova, mnogo followera, mnogo komentara i to je jedna velika prednost TikToka u odnosu na YouTube. Samo moram da se nadovežem na Vukovu jednu stvar. On je rekao da se mnogo više followera dobija na TikToku nego na YouTubeu i tu je skroz u pravu. Ali, ja trenutno na YouTubeu imam oko 30.000 pratilaca, a na TikToku imam 110.000. I što mislite, koji mi community jači? Ako neko ne zna šta znači community, to je zajednica ljudi koji mene generalno lično prate, znači kad svaki video izbacio. Pitanje, koji mi community jači? Pa, mnogo mi je jači od YouTube-a jer ja ljudima, ima preko 15.000 ljudi koji me sigurno prate, većina ne dobije obaveštenje, to je YouTube kriv i ne rekomenda im se video. Dobro, ja se ne žalim, sigurno bi pogledali svaki moj video, ali fazon je na nekom mom videu na YouTube-u, ako kažem zapratite me na Instagramu što kažem, ljudi će me zapratiti na Instagramu, što većina je su radili. Ako vi niste, zapratite me, to je to. A na TikToku kad bi ja rekao da me zaprate, jako teško bi me ko zaprati, zato što na TikToku gledaju zanimljive videe, scrollaju, razumeš, na For You stranicu ko ima TikTok zna o čemu pričam, samo scrolla i ne zanima ih ništa, samo hoće da se nasmeju, tako da retko ko će vas direktno zapratiti. Na TikToku je mnogo lakše zapratiti čoveka nego na YouTubeu, zato što bukvalno jednostavno takva je aplikacija, tu te bukvalno dobijaš 100 do 200, 300, 1000, 2 na dan, ako si malo jači ili ne, ali svakako, ako trenutno hoćeš da budeš popularan, sad trenutno u ovom trenutku, ideš na TikTok. Da. Ako želiš po popularnosti. Znaš koliko sam ja dobio jednom danu followera? Za tačno 24 sata. 6.000. Eto vidiš. 6.000 sam dobio na TikToku za 24 sata. 6.000 ljudi je njega videlo odjednom i nastavilo ga prati da na YouTubeu sam maksimalno dobio 2.800 što ja se ne žalim, ali kažem... Što je 5 puta bolje nego TikTok da dobiješ 50.000 sam. Da. Ovo su ti stalni ljudi, ovo nisu stalni. Ali tih 2.800 što sam ja, 3.000 skoro, što sam dobio na YouTubeu, ne mogu da se uporede s ovima na TikToku. Mnogo je drugačije zaista vrline, da kažemo, YouTube-a, to je da imaš konstantno, znači YouTube neće propasti. Znači YouTube je jedna velika... Već 10 godina. Jedna velika platforma koja je previše jaka i gde oni mogu da manipulišeš čim god žele i to je jednostavno bruka. Ako ti uspeš na YouTube-u, ako dođeš do neke zarade, ti od YouTube-a možda živiš najlaganije, to je YouTube i sponzori, da sada ne idemo dalje, ali YouTube je mnogo jači od TikToka, mnogo više mora se cimaš. A što se tiče TikToka, TikTok je super, ali kako navode i stručnjaci i sve oni koji se bave tim društvenim mrežama, TikTok će propasti kroz par godina. Možda 3-4, možda i ne propadne. Šta neće dovesti u propast TikTok možda nikada kao YouTube? Prva stvar je ako uvedu zaradu svima, znači od videa na TikToku, što je mala stvar, ubacili su nešto u Americi, bio sam pričao o jednom videima, ali na Balkanu uopšte nema. To je baš loše, baš loše. Jer, generalno, ja bi možda i prvi se probao. Mislim, ostao bi ja na YouTube i dalje, ali... Ja bi otišao TikTok. Znači, zašto bi mnogo bi bila češće. zarada, brate? Sad će neko da kaže, pa vi ste tu i zarade. Nismo, ali gledajte, ne možemo mi 24 sata da pravimo kontent za vas, da se vi smete, ako ne možemo da jedemo leba i ako ne možemo da snimamo. Moram se dovežem na tebe nešto što se tiče zarade. Znači, moramo da razgraničimo par stvari što se tiče zarade. Ako ti želiš da se baviš YouTubeom i TikTokom, da se baviš, ti moraš da ti bude posao, što ja želim da meni bude. I već mi počinje biti 17 godina. I mi moramo da razmišljamo o zaradi, moramo, zato što je to normalno, hoću da izdržavam porodice onako se budem bavio time. To sam lupio sad izdržavam porodicu bilo šta, ali toga ću da imam neki vid prihoda, možda ću pored toga da najmeš nešto, ali nije bitno. A ako radiš YouTube i TikTok, mada to malo od njih radi samo iz jebancije, znači samo da snima, mi sad trenutno radimo iz jebancije, iz šale, ali opet... Ima zarade, razumeš, neću da mi prođe 4-5 godina da se mučim i da ono ništa ne zaradim. Upravo. Ali opet, nekako, trenutno Vicošten i ja snimamo iz zabave i zato što volimo to i zarada trenutno nam nije na primarnom mestu jer mi još nismo na tom nivou. Primarno je da skupimo te followere, da nas ljudi prate, da postanemo svi jedna zajednica, bitno da se vi zabavite i da naučite nešto iz naših videa. Meni, na mom kanalu je to najbitnije. Ako odete, na primjer, u About na kanal moj, znači opis, možete pročitati šta sam napisao. To je bilo još pre godinu dana kad se napravio kanal. Piše bukvalno da hoću da gledam svoj cringe u dalje budućnosti, sam tu da vas nasmejem. Evo, editor je ubacio, tako
tako da možete da vidite. Ukratko da shvatite, YouTube je bolje ako hoćete da se bavite do kraja života sa tim, mislim do kraja života, znači narednih 30 godina da imate zaradu od toga, javljat će vam se sponzori, bukvalno imat ćete para do vrha. Možete kasnije svoj merch, odnosno majice da izbacujete milion stvari, načina da dobijete pare, naravno. I to možete za TikTok, ali mnogo je efikasnije na YouTube ako imate 200.000 pratilaca na YouTube nego na TikToku. Ali TikTok je mnogo jednostavniji za uspeh i kasnije transferujete, odnosno prebacujete te pratioce na druge društvene mreže, kao što ja radim na TikToku, prebacujem s TikToka na YouTube. To sam njemu rekao, on je već počeo, odlično mu ide, tu ima sad 5-6 imaš na YouTube-u. 5.000 sad ću. Tako da ono, odlično ide, a na TikToku ima 70.000. 80, eto, prešao je danas. A što se mene tiče, hvala Mato, a što se mene tiče, Slači pare neki. slažem se potpuno sa njim, samo bih se nadovezao na to da u stvari nema šta se nadovežem. YouTube, nema šta, mislim, YouTube je realno platforma i tu se prave pare. To je to. Ako pričamo o parama, znači od YouTube-a, ako pričamo o zezanju i zabava trenutno, TikTok. Ali, ako snimate, na primjer, kao Charlie D'Amelio na live-u, znači imate specijalnih TikToker koji mnogo više zarade od TikTok live-a nego generalno od YouTube-a, ali to su, da kažemo, izrodi, ozbiljni ljudi, tako da, to je to do ovog videa. Ostavite subscribe ako želite da vidite još sličnih ovakvih videa, meni će stvarno pomoći ako se subscribe-ate, hvala puno svima. Posjetite Vukov kanal, on snima s devojkom, jako zanimljiv kanal, tako da... Prankovi su naša primarna stvar i anketa, tako da može uživati u tome. Imaćete link dole u deskripciji i to je to. Hvala što ste gledali ovaj video, mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada imate ogroman pozdrav od mene. Ćao! Pozdrav ćuberi, dobrodošli na ovaj video, sa mnom Vuk, vi ste na Vicošten kanalu. U današnjem videu sam ponovo tu sa Vukom. Strašno. Najjače. U današnjem videu pričamo šta je bolje, TikTok ili ja Serštajn. Koja platforma je bolja? Ali sam ja rekao. Nisam došao do mozga, sam mi došao do... Ne. Šta sam ja rekao? Je li realno ovo šta sam ja rekao, brate? Pobjeci zbog reši. Nisi mi čuo šta sam rekao. Vicošten si rekao. Ne. Ja Serštajn. Šta si rekao? Ti meni ne slušaš. Nisam, brate. Ponovo. Ne znam. Ali si se usrao, ljudi. On se više u Kenju. Smrdljiv Martin. Nisi vidjela o tom, da se vidio? Nisi da se ne proletio. Ja moram pogledati, Brate. I znaš gdje je? Čekaj da snimim ovim telefonom pa ćemo poslati. Čekaj, drugu kameru. Brže. Čekaj. Ljudi. Ajde, dobro, da si kad izveziš pred Diego Martina. Ljudi, ovoga smo se mi ukenjali. Gledaj šta si pobjegao? Aha, sad hoćeš da uzmeš, ne vidim. vidim. Si ispaš da si ne moju masku. Bukvalno pobjegao. Šta mi ne su? Ostat će nešto po nožama. Šta radiš? Gledaj šta si zove. Ja sam ukenio, ja sam šeće ispo. Ne baš sad toga nego su ružne. ružno, ali plašiš se dobro. Gledaj sad ovo. A ljudi, prekinuo. Jesi. Ajde, ne gubi se. Ljudi, prekinuo sam malo show. Smrdlji Martinovi uleteo. I ja da ti kažem. Šta je? Ti znaš da on i dalje tu negdje. Da. Biće bežanija, sigurno. Biće. Ajde. Sada. Čedno. Ljudi, da nam šalje poruku.